Então, nosso lá é o tranco. Tu plavi voda. Ima roba, ispod. Je sto plave vode. Jes. Mi se voda polom. A? Šemire, a gdje su tolkim suvenirima? Family. Family? Pa ja. Hoće mali, zatvu. I četiri je pomogao, jel? Mister Crni Pauk, je li to ta čuvena čevabžinca? Jes, jes, to je Hari, tu ćemo naše sebe da ugostimo. Hari, najpoznatija, jel? Anti, jes, najpoznatija u travniku. Ima tu više išta osim čevapa. Ima, evo, ovde, ispod odmah. Šta ima? A to je to. To je nešto za nas isto. Ima pita, ja. Ima pita, sad će toga. Tu će naše semire ugostimo. Šta je kusim se vratka na Bosne od sve manje više. Najpoznatiji ćevap. Najpoznatiji i najukusniji. Čekaj, postoji tri vrste ćevapa najpoznatiji u Bosni i Hercegovini. Tu su banjalučki ćevapi i ovi travnički i sarajevski. Sarajevski ćevap. Želje u Sarajevi, Hari u travniku. I šta je u banjaluci? Sarajevski, banjalučki. Čevabđinica ima šta za nas? Ima, valjda ima pita kod Haret. Čeka, ima ovdje. Najbolja čevabđinica i pitara u BiH. A tu sam jeo srpske u aprilu mjesec. Hajmo da vidimo, ima šta friško, ima šta friško. Bujram ljudi. Kako je, sto te čuvene pite? Razvijane na oplagiju. To su te razvijane na oplagiju, znači ja još ne znam da ima nigdje više da se razvija na oklagiju, ovo je naš... Sa pravom oklagijom razvijamo. Pravom oklagija, znači naša tradicionalna... Svaka čast. Kako ide? Svaka čast. Ovo je sirnica, jel? Ima sirnica, zeljanica, burek, krompiruša. Čekaj sad, šta će sve mi rijesti? Oću će vapiti? Ništa, ja moram će vapiti. Što mi ne sjednemo, vi jete pita, ja ću uzijem da probam. Ne može probati. Ne može, ne mogu, pa neće moći. Moraš li piti ili će vapiti uzijeti? Ne možeš obadle. Moraš se odlučiti na šta ćeš. Mi nećemo će vapiti. Će vapiti. A ti oće vapiti. I nema nositi kući, jel tako? Nema pačke. Mogu li ja ponet? Ne može. Nema. Pa ja bi mu dao, mislim. Ali mi mu ne dao, ali mi mu ne dao. Dva musketira. Vidiš ti, dva naprema jedan, gotovo se drg. Hajde idemo gore. Da mu progledam ovaj put kroz prste. Hajde jedi ovdje pa ćemo jes, ja ću jes kasnije, a evo ću da probam. Ja moram probati. Znaš kako, onda nek on naruči ćevape, a malo nek čopne od nas. Nek malo čopne od nas. Ili jedi ili ne jedi, nema čopaj. Nema. Možeš opet sve, nema čopaj. Znaš šta, hajde ti nam ovako, slušaj, moram ja početi. Ja ću, moram, to može malo sinice, malo mesnice, ali nemoj mi puno. Kod nas su, znači, jedna četvrtina tepsije, jedna porcija, kod nas, znači, ispod toga... Daj ti meni u papir zamotaj, u tanjiri pomalo sjeci, a ono ostalo zamotaj, može, eto. Tako da, probam, a ostalo ćemo... Što je sad ovo mučke neke učinice? Ovo meni šta nije, ja smo muti na što. Pa neće moći, pustimo. Ovo je Ačinica Emina. Ačinica Emina. Emina, Ačinica Emina. Ačinica Emina. Eto, može li? Malo sinice, malo... To je ovo, pompe se jede pita ovdje, nikad ne kontra ništa. Da, ima se, ja, šta je to? Imaju specialitete, sve to moj sin je. Pitu i pompe, to je sve. McDonald's.
E, koju biste pitao? Šta ste? Ja sam rekao o, sa sir ne, i mesnu. Pa ćemo dobiti. Znamo, može bez. Ja bez vezanja. Ali pomalo oždano sirće i šutanije, malo mesne i malo, malo ovako. Malo sira, ja. Malo mesa. Ja, i ono ostalo zamota i tako pošto ja učit ću malo suhovine. Imaš suhovine? Pa nema suhovine. Uće, puno će biti, čuj sad i suhovine. Nisam ja rekao suhovine. On nešto tamo a, suhovnu naručuje. Malo pored, ja, neću. A? Ima malo pored da stavim suhovine. Ti znaš da, da Semir suhovnu jede i na večer. Pred spavanjem. A, to nisam ja, to nisam. Al' kad se nasekira, znaš, ja, mora da... Ja, to ide sa, sa palakom domaćom. Ide sa suhovinom, ne može ište. Ja. Imam sav pika, da, snima, snima. Sad ću mi ja izvajati malo sirnice. E, ostalo stavit ću papir. Ostalo ćemo za motak, da ti izvadim i burek. Ja. Ovo ćemo ćevape pojesti kod Harija. To je besplatno, ne plaća se ništa kod Harija. Ja. Šta si tu našao sa... Evo, palo, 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 znaš ko je ovaj tip? Možemo. To zavljati ko je. Evo, Richie i Raje. Svaka čast. Svaka čast. Pozdrav, dosta da ti izgledali. Šta je bilo sad? Nemojte pa dobro, nas dvojica, ja radi nemo... vas, pa ja čije će vam da probam, ovo ostalo će zamotat. Meni ništa nije jasno. Meni sad nije ništa jasno. Ne, hoće Semir, ja sam skontao da svugdje jede u travniku. Gdje god, jes, ono će pomalo da se ispruba, razumiješ? Ne možemo mi... Da, ništa ne konta. Kako ne konta? Hoće čovjek pomalo svega da ispruba, jel tako? A ja. Došlo od travnjske ćelapi, jede pita. Ne, ne. Mora, on, ono, da, ko gospodina proba, pitu nije mogu od ovdje kada je vidio koliko pita na jednom mjestu. I pozitivnom energijom čovjek ovdje zrači, kako no bi ime? Kasim, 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 u Aščinici, Emina, Emina je Aščinici. Eto, znači, Emina... Po Emininom receptu su pite, yes. Tako da... Je ono zamotano zapravo? Ono je zamotano, jesu. Eto, to ću mi regulisati, sad dosta naručiti, a figure pa ću... No, jedemo ovdje prvo, pa što ja naručio ovo? Da imam sada, nemojte me rendati. Hajmo niste, daj meni, imaš vapa. Imajš vapa. To ću. Koji pomoć? Jel, jesmo se najeli, crni povč. Ovdje, ovdje, ovdje. Halo? Šta je bilo? Jesi ti najio? Semir, jesi najio ti? Pa ja probam i nosiš moj pitu. Šta je tu, još ponio, jel? Semir, ovamo ću, ovamo ću. Gdje? Pa evo ti tarase. A? Pa uči ti tam, ja ću malo, malo nije bliže. Hajde, hajde. Evo. Pa sko služite? Pa jedno i sjede i puši cijel. Crni pauče, gdje ćeš sad? Mi ćemo Semira u ćevabđnicu malo dovedemo, Mario. Najpoznatija ćevabđnica u Francu. Ili ovdje rade ili pauziraju? Rade, rade. Kako rade, gledaj tamo... Ovo pauza, šta je ovo? Hajmo, kolarci pao. Hajmo na posao rade. Bujro, bujro, ja. Pa Semir čeka tamo, došao čovjek iz Amerike da prova vaših ćevapa. Ali, ali odmarate tu. Dobro, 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 dobro. Poslužite se. Mogu očeva taj komad, mogu? Evo ovo. Pa čita, čita. Uči polo, možda napraviti počevati, možda. Ima, ima. Dobro, mislim kad svi džutere sjede tu pauziraju. Ima. Oni će Riči da snima. Da imamo Riči, ovo njegov brat. Je, priznanac. Hoćemo stići sad do plave voda, mrak već. Hoćemo, ja što radim. Koliko ima metara? Aj požuri onda. Imaš možda 320 metara. Pa ajmo požuriti. Ne mogu kroz crveno. Aha. Radiš ti, zaspiš. Šta ima? Vozra, jel ovuda do plave voda ili vam preko? Ovo ćemo dole preko cesti, sad čekat ćete semafor pa ćete onda prići. Ja. Eto, prijatno. Ćao. Dobro. Vidite kako je moćno. Da li ćemo stići što u snimci? Mrak nas je
uhvatio. Valjda ćemo uspjeti. E to su ja plave vode. Čuvene plave vode. Kome ti dobacuješ tamo opet? Pričam, gdje su plave, su plave vode? Pitaš plave vode kad je onaj zeleno, gledaj. Jel ima ribe? Jel ima ribe? Što hoćeš pite? Sad si ovo pite čoveče, ti sam pite jo. Šta imamo? Snime li vas, gotovo? Gotovo, vi ste snimljene. Kačkijeti su snimljeni, vi ćete po kačkijetima biti prepoznat. Semire, kakvi su Semire? Dobri. Dobri lodi? No, dobri, najbolji. Najbolji. Jesu, tačno. Pecu, moram probati još u Banja Luzi pa da vidim i to je. Vrijeme je došlo za rastanak. Ode nam crni pauk. Prvi crni pauk ode pa onda... Yes, ja sutra... A sve mi je sutra. Ja ću biti u Tuzli. Pa dana. Hvala na druženju, živi, zdravi bili. Jarane, veliki ovaj, pozdrav. Ne zapravo avanturi, da to obnovimo ponovno ako Bog da. Ako Bog da. Čujemo se, vidimo se. Ja. Da. Vrijeme na sretan ostanak. Opet ako Bog da.
sljedeće godine. Ako bolo da. Nikad se ne zna, možda i za par mjeseci. I to nije slučaj, to nije slučaj. Ništa, sad je, važno je da smo počeli. Upravo tako. Kada je predivno bilo. Bito je da su naše avanture počile, a gdje će im biti kraj, to ni mi sami ne znamo. Još tačke nema. Nema. Nastavlja se. Nastavlja se. Beto se nastavlja. Raja, nadam se da će ti dalje uživati u Ričevi avanturama. Veliki pozdrav.